Ti devojka doživa nereslon. Ko? Pa znaš ti koliko je lišta na stena na lumi? Kad? Pa sad kad ti izaš. Šta me zabole kurac, ja sam doživa nereslon. Neće više ovo, ne treba, niko ne bi tako kao njoj. Ja sam ovo zbog nje uradio da bi bio s njom. Jer se nije želi da budem s njom. Nisam uradio zbog tata svoje. Ne može on meni da prilazi tako da se unosi. Prvo žao meni gori mrš u pičku mater, ja nju ništa nisam uradio. Ona će meni da gori, ja ne mogu ovo, ja ne mogu ovo, ja mogu vre. Evo je tu pub. Boli me, kurac. Ne zanima me više uopšte. Boli me, kurac, za nervo. Imam ja nervo, slomove, isto. Zabavno više, kurac, sve.